Prijatelji mog kanala, svi koji me prate, koji me gledaju, evo, uključujemo se burika danas, malo pravimo na poslu, vidite to, na poslu znači, koliko je to, znači, sir, meso, lubnica, to je kora ogromna. Još jednog salsa. Tako mi to, da, imajte se ponašati. Tako vam je to, želim da vas pozdravim, tačno je 1:30 ujutru i još malo završavam i pravac kući. Pratite me, subscribeujte, šta vam kažem, laku noć, lepo spavajte. Ćao!